Poenta ove priče nije da vas zastrašimo, već da vas upozorimo da nikada sa strancem ne treba otići negde, pogotovo ako vam nudi slatkiše i lepe stvari. Koje li ću dete danas prevariti? Oh, kakva lepa kućica, koli u njoj živi. Ma idem odmah da proverim. Moram tiho da se prišunjam, da vidim koga ima unutra. Čekaj. Izgleda da ima nešto lepo za mene. Dečica, slatka mala, ukusna dečica. Dečice moja, pa vi po ceo dan gledate Aria Kids Channel. Moram na kratko da smanjim ton, samo da vam nešto kažem. Slušajte me sada pažljivo. Mama ide do grada da iskupuje namirnice. Budite dobri, ljubavi mamine. I nemojte izlaziti napolje, brzo ću se ja vratiti. I da, ne otvarajte vrata nikome dok se ne vratim. Da li sam bila jasna? Jesi, mama. Naravno, mama. Da, mama. Divna moja dečice. Vidimo se uskoro. Kakve sam sreće danas, pa ovo je više nego divno, fantastična prilika. Moram samo da smislim kako da namamim ovu dečicu, da izađu iz kuće po ovakvom vremenu, pa da ih odvedem na jedno lepo mesto. Čekaj da ih još malo čujem. A šta mislite da par malo izađemo napolje? Neće mama znati, šta mislite? Ali običali smo mami da nećemo. Pa šta, ništa strašno nećemo da uradimo. Kako ništa strašno, to nije u redu. I meni se ide, samo malčice, nećemo dugo. Ali šta ako mama sazna? Izgubit će naše poverenje i naljutit će se jako. Ti si uvek bila mamina dobra devojčica, njanja, njanja, ajde, bit ćemo u blizini, šta može da nam se desi? Ismevajte vi mene koliko hoćete. Ali zaista nije lepo kršiti obećanja. Mama to nije zaslužila. Ja neću ići. Ajde se nama, i napolju se razlepšalo vreme. Ne pada više kiša, nećemo dugo. I bit ćemo samo tu ispred kuće. Ja odoh. Kakav divan dan. Sve ide kao po loju. Idem brzo da se sakrijem negde. Možda ne bi trebalo, ali ako će svi, i ja ću. Odoh. Čekajte i mene. Pa dobro, neću ja jedina da se izdvajam. Nije mi pravo, ali šta ću? Idem i ja. Ej, čekajte me, stižem. I dok su se dečice igrala napolju, baba Roga je vrebala iza žbuna. Čekala je pravu priliku da im priđe i ostvari svoj strašni plan. Ja najviše volim penjelice. Hop, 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 hop. Obožavam da preskačem ove krugove. Obožavam da se igramo. Vreme je da krenem. Dovoljno su se zaneli. Dečice mila, dobar dan. Dobar dan.
Dobar dan. Oprostite, stare baki, ako vas prekida u igri. Tražim jednu staru prijateljicu, nikako da je pronađem kuću, a baš sam se umorila. Jel mogu malo da sednem sa vama? Da. A kako se zovete, ako smem da pitam? Ja sam Raša. Ja sam Gaša. Moje ime je Saša. Moje Maša. A ja sam Daša. Divna imena, zaista divna. Deco, imam nešto mnogo lepo za vas. Evo bombonica, vidite kako su slatke. Imam ih u svim bojama, baš kao vaša odelanca. Svako je odabrao svoju boju. Mnogo ste ukusni, mislim da slatki. Služite se, deco moja, služite se slobodno. Pa vi ste sve slatko smazali, pa imam ja još bombonica, ali morate da pođete sa mnom do moje kuće, naravno ako želite. Toliko imam slatkiše da ne znam šta ću sa njima, dakle hoćete da krenemo? Da, hoćemo! Super, onda idemo! I tako su deca sela u babaroginu prikolicu, ostavivši kuću samu. I ne znajući šta ih u stvari očekuje, čak je i nevreme počelo. Loš znak. Dečice, stigli smo. Izvolite, dobrodošli u moj dom. Slobodno se raskomotite, kao kod svoje kuće. Ja moram samo nešto na kratko da završim. Sad ću doći, izvolite, izvolite. Deca su bila zbunjena. Nikada do tada nisu vidjela ovakvu kuću. Osvrtali su se oko sebe i nimalo im nije bilo prijatno. Bože, kakva je ovo kuća? Maša nije slutila na dobro, ali se povinovala želji svojih braća i sestara i zatekla se zajedno sa njima na mestu koje će im zauvek ostati u ružnom sećanju. Čudne stvari su bile svuda oko njih. Stvari koje do tog trenutka njihove oči nikada nisu videle. Dečice moja mila, slobodno uđite malo u ovaj kutak za decu. Evo, tu ima raznih igračkica. Poigrajte se dok vam ja ne donesem čokoladice. Slobodno uđite, nemojte se plašiti, a ja ću vam doneti sve slatkiše što imam, baš sve. Pa hajde da se poigramo malo dok nam baka ne donese slatkiše. Evo i nas! Šta sve tu ima? Vidi, vidi. Ej, ostavite neku igračkicu iza mene! I taman, kad su deci igračke u potpunosti zaokupile pažnju, Baba Roga je iskoristila svoju priliku.